Oko 80 pesama inspirisanih ljubavlju i životom čine Zvezdana Jata, autorke Nade Panić, pesnikinje iz Šida. Tokom promocije uz nežne tonove klavira potekla je reka divnih stihova iza kojih se jasno prepoznaje delo zrele pesnikinje koja se pisanoj reči posvetila u trećem životnom dobu. O svojoj prvoj zbirci pesama kaže: "Ovo je moja prva zbirka pesama, moj prvenac takozvani, ti mi je draži. I veoma sam zadovoljna uopšte komentarima. Ti komentari su prvo bili preko Facebooka, pošto sam objavljivala na Facebooku, a posle i ovi koji su čitali. Dakle, sve u svemu, jako sam zadovoljna, prezadovoljna u stvari." Nada je aktivan član književne zajednice Šid i prilikom potpisivanja svog prvenca, koji je posvetila roditeljima i kćeri, spremno nam je odgovorila da već ima napisanih pesama i za narednu knjigu. Do tada, ljubitelji lepe pisane reči imaju priliku da uživaju u stihovima iz zbirke Zvezdana Jata.